neću da pričam o razlozima, mislim da ste ih čuli, da ste ih svi svesni. Dakle, Srbija ide na izbore 17. decembra ove godine. Sledeće godine su redovni lokalni i mislim kada su već u kratkom vremenskom periodu i parlamentarni i lokalni, da nema smisla u par meseci ići dva puta na glasanje, i to je jedan od razloga što sam dao ostavku, kao što su učinili mnogi moje kolege širom drugih gradova, i to je jedna vrsta političkog dogovora. Ne bih da komentarišem natpise u medijima druge vrste ili šta će drugi komentaristi, to je jedna vrsta političkog dogovora i velika stranka mora da ima političke dogovore i važne odluke. I za mene je potpuno sve jedno da li ćemo ići u decembru na izbore ili martu, neću da kupujem 3-4 meseca vlasti jer nam ne treba, mislim da nikom ovde ne treba, ići ćemo na izbore kad idu i svi. Ali sam se zbog toga javio da reč, javio sam se pre svega da se zahvalim svim odbornicima na dosadašnjem radu od 2020. godine, pa evo do 2023. Dakle, više od 3,5 godine. I bit će vremena kad ću se zahvaljivati i odbornicima koji su bili pre vas odbornici, jer ove godine je tačno 20 godina kad sam postao najpre predsednik opštine, a posle gradonačelnik, koji smo mi u međuvremenu dobili status grada, i ja sam zaista ponosan na to, ali hoću vam da se zahvalim i da vas podsjetim na par momenata. Biće naravno vremena da se sećamo kako je ovaj buran period protekao, ali ja bih samo par momenata. Kada su 2020. raspisani izbori, počeo je COVID. Ako se sećate, nadam se da se svi toga sećamo. I odložili smo izbore za par meseci. Naravno, stranka koju sam predvodio i tada i sada je pobedila na izborima, a mislim da smo se kao država suočili sa nekim nepoznanicima i prošli na bolji ili gori način, ja mislim na bolji, kroz taj period COVID-a koji se još uvijek nije završio, ali nije nam tema broj 1 kada o tome pričamo. To je po meni obeležilo 2020. 2021. godine, januara, ako se iz toga sećate, bila je velika poplava u čitavoj Srbiji. Pirot je prošao dosta neoštećen ili sa vrlo malo posledica. Imali smo takođe i dalje velikih problema sa COVID-om i počeli smo neke velike stvari da najavljujemo koje ćemo u kasnijem periodu realizovati. Odnosno, avgusta meseca 2021. godine je počela izgradnja otvorenog hirurškog kompleksa. Da vas podsjetim, to je bilo u maju mesecu 2021. godine. 2022. smo počeli rekonstrukciju Doma vojske. Ja mislim da će sledeće godine biti završena. Otvorili smo teren sa veštačkom travom. Samo nešto od ovoga nabacujem da se setite, naravno da je bilo mnogo više radova na infrastrukturi, na vodovodu, kanalizaciji, na uređenju puteva, atarskih, asfaltiranju itd. itd. Ja sam izdvojio samo nekoliko stvari i naravno 2022. godinu na kraju je obeležilo onaj incident sa amonijakom, potpuno neočekivan, i mislim da smo se takođe tu vrlo dobro snašli od uvođenja vanredne situacije do otklanjanja svih problema. Početak ove godine je označio prestanak vanredne situacije, čak smo u toku ove godine formirali jedinicu civilne zaštite itd. itd. I ove godine smo, neću da pričam o drugim stvarima koje smo radili, ali za mene će ova godina sigurno biti obeležena otvaranjem tog velikog otvorenog plivačkog bazena koji je nedostajao gradu decenijama, na kojem smo se kupali ovoga leta. Prošlo je 90.000 kupača, bilo je u određenim pikovima čak i više hiljada kupača sa više nego popularnim cenama. Znate da su cene od 100 dinara za ulaz, sa mnogim kategorijama koji imaju besplatan ulaz, do 200 dinara za odrasle. I ja mislim da svi možemo da budemo ponosni na mandat koji je za nas. Ja mislim da će u nekom narednom periodu obeležiti naš mandat i početak priče, i ne samo početak priče, nego i početak realizacije otvaranja fakulteta organizacionih nauka u Pirotu. Ja mislim da vama nikad javno nisam rekao, ja sam medijima, i jedan važan korak u tome smo izgurali u toku prve polovine ove godine, a to je da je Senat Univerziteta u Nišu na svom, naravno, sastanku, na svojoj sednici, doneo odluku, pročitat ću vam samo prvu odluku koju je doneo, Univerzitet u Nišu podržava inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu.
A u preambuli kaže Senat Univerziteta u Nišu na sednici koja je održana 15. maja 2023. godine razmotrio informaciju rektora profesora Dragana Antića i dopise koje su Univerzitetu u Nišu uputili gradonačelnik Pirota Vlada Vasić, državni sekretar u Ministarstvu prosvete Nebojša Ranđelović i direktor tima za obrazovanje u kabinetu predsednika Vlade Republike Srbije Jovana Cilić Radonjić u vezi sa inicijativom grada Pirota da se donese odluka o osnivanju fakulteta organizacijih nauka sa sedištem u Pirotu u sastavu Univerziteta u Nišu. Ta preambula je u stvari važnija, ali neko ko je pročitao samo odluku, ovo možda nije shvatio zbog toga sam je i nju pročitao. Znači, Univerzitet u Nišu podržava inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu. To će biti sigurno, po meni, najveći projekat, ako tako mogu da ga nazovem, u narednom periodu koji će promeniti sliku grada. Sve što smo uradili na infrastrukturi, ja sam ponosan, nadam se da ste i vi, ali će ovo biti zaista jedna stvar koja će fundamentalno promeniti izgled grada i buduće funkcionisanje grada. I kad sam se na početku zahvaljivao svima vama odbornicima, zaista sam to učinio i hoću da jednu poruku za vas dam. Svi ovi, vi koji ste glasali za neke odluke, ćete vjerovatno u budućim svojim naraštajima sa ponosom pričati o tim odlukama. Bio sam za izgradnju bazena, u moje vreme izgrađen bazen, u naše vreme izgrađen bazen. Svi vi koji niste glasali za te odluke, to je vaša stvar, ali sam siguran da ćete se za neke od tih odluka stideti, jer nećete moći da se pravite važni pred ponosima. Tako je bilo i u proteklim mandatima, oni koji su bili protiv zatvorenog bazena 2015. godine. Se sad stide, siguran sam to. Oni koji su bili protiv ili se nisu radili u sportskoj hali, tako dalje, tako dalje. A ja se svima vama zahvaljujem, ste svi vi deo odbornika Skupštine grada Pirota i bit će u istoriji zapisani. Neki od vas će biti i funkcioneri u nekom narednom periodu, neki odbornici ponovo, a možda neki i neće. Ja vas u svakom slučaju zahvaljujem. Hvala.